sve više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koje seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Nedaleko od Beograda, u srcu brdovite šumadije podno planine Bukulja, na periferiju Bukovičke banje i na mestu gde se Aranđelovac polako pretvara u planinu, nalazi se jedna pitoma oaza rustične starosrbijanske arhitekture u funkciji seoskog turističkog domaćinstva koja nosi uzbudljivo ime Divljakovac. Ekipa serijala Lepše od Pariza imala je tu nezaboravnu privilegiju da provede ceo jedan dan u ovom dragocenom prostoru, gde gostoljubivi domaćini neguju najlepše tradicije šumadijskog gostoprimstva, pripremaju hranu po starim receptima, a jedini im je cilj da svoje goste očaraju fantastičnim ukusima, plemenitom prirodom krajolika i da ih podsete kako se nekada živelo po meri čoveka. Seosko turističko domaćinstvo Divljakovac nalazi se na 76. kilometru od Beograda. Najbolji način da jednostavno stignete je da se uputite autoputem Beograd-Niš ka Mladenovcu, a od Mladenovca ka Aranđelovcu. Kada stignete do Bukovičke banje na kraju grada, putem koji vas vodi na planinu Bukulju, naići ćete na jasno označenu tablu, koja će vas dovesti do ove seoske idile. Kada stignete, čekaće vas topla dobrodošlica. Dobar dan, domaćini. Dobar dan, dobrodošli u kuću. Bolje vas našli. Jedan od najlepših krajeva Šumadije i Pomoravlja. Slažemo se. Stvari pretežno Šumadije. Nismo navikli na ovakav doček. Otkud pita na kapi? Pošto svi dočekuju, svaki ima svoj običaj, svoj način dočekivanja gostiju, da li slatko, da li voda, da li med. Mi naše goste dočekamo sa vrućom pitom. Prijetno iznenađenje. Pa da probamo. Kakav ukus, topi se ustima. A rakija je domaća. A rakija domaća, naša rakija iz Zabukujskih sela, iz Gornje Trešnjevice. Jel šljiva? Šljiva, prva liga. Ajde smo živi i zdravi. Živjeli. Greje dušu, prava šumadijska prepečenica. Pa kad ste nas ovako toplo dočekali, da pogledamo šta nam sve nudite u vašem domaćinstvu. Ajmo, izvolite. Izvolite. Od pamtiveka postoji nepisano pravilo u Šumadiji, da domaćin, kada porani, prvo što uradi, otvara širom kapiju da mu dođu gosti, pa sve ostalo. Vidjet ćemo da li se ova divna tradicija zadržala i ovde u Divljakovcu. Vlado, ispričaj nam malo o tvom domaćinstvu. Pa etno selo Divljakovac se sastoji iz četiri kućice, odnosno jednog apartmana. To je ova upravo kuća ispred nas i tri bungalova koji su dvokrevetne sobe.
i restorana koji je kapaciteta 120 mesta unutra i terasom od 100 mesta. Na kakvoj poziciji Divljakovac? Nalazimo se, pa ne baš u podnožju Bukovlja, na nekih 300 metara nadmorske visine iznad samog Aranđelovca, gde je pogled prelep. Ali i grad je blizu, vidi se kao na dlanu. Relativno blizu, kilometar i po od samog centra grada. Pozicija vrhunska za odmor i uživanje. To se stvarno vidi na prvi pogled, ali primećujem i autentičnu rustičnu arhitekturu. Pa kućice su sve autentične iz 18. veka koje su pokupljene iz okolnih sela, nabavljane u selima u okolini Aranđelovca i samo prenesene i uredno spakovane i složene. Normalno malo sređena izolacija da to bude sve kako treba. I to je u principu to. Da li je to tvoj lični odnos prema tradiciji ili je razlog turistička atraktivnost? Ovaj etno stil je trenutno, što se kaže, popularan ili u modi. I privlači jednu određenu količinu gostiju, klijentele koja dolazi, koja voli da uživa, da pobegne iz velikih gradova, da bi vikendom, najčešće vikendom, uživala u ovim kućicama i u restoranima i u dobroj hrani. Vidim da su ovdje dobrodošle porodice sa decom. Pa imamo i igralište za decu, gde dok roditelji uživaju u restoranu ili u apartmanima, deca mogu da se igraju okolo. Imamo prostora skoro hektar okolo livade, klackalice, ljuljaške. Ova prostrana okućnica je pravi dečiji raj na zdravom vazduhu. Idila. Ali kako bi u ovoj autentičnoj idili sve funkcionisalo, naš domaćin Vlada mora za svojim obavezama, pa će nam smeštene kapacitete predstaviti naslednik Nemanja. Jer, kako se ono kaže, na mlađima sve to ostaje. Vidim da je seosko domaćinstvo kategorisano sa dve zvezdice. Nemanja, koju vrstu smeštajnih kapaciteta nudite svojim gostima? Naprimer, u ovom apartmanu, sad konkretno što ćemo pokazati, imamo dve spavaće sobe, veliki dnevni boravak, kupatilo i teras. Da pogledamo. Ajde, ova, na primer, iz 1907. ova kućica, kao što je rekao Vlada malo pre, sve su prerađene, odnosno prenešene, kao što su i bile pre nekih 200 godina, sad bi da kažemo. To je to. Ovo je, na primjer, dnevni boravak ovdje gdje se trenutno nalazimo. Baš je prostrano. Da, veliki apartman, znači tipa za jednu veliku porodicu ili za čak dva para. Ima dve odvojene spavaće sobe. I enterijer je u istom stilu. Sve što je potrebno za jedno normalno obedovanje. Veliki francuski ležaj, ormarić, noćni stočići. To je, na primjer, čisto za prenoćište. I ceo dan se provodi inače u kafani kod nas ovdje kad dođemo. Ovamo imamo još jednu spavaću sobu koja je, da kažemo, identična. Francuski ležaj, dva noćna stočića, obasjana je, ima prozorčić lep, na suncu je, to je to u suštini u njoj. Ko najčešće koristi ove apartmane? Pa apartmane uzimaju, da kažemo, ljudi sa decom, velike porodice, jer imaju dosta mesta i u dnevnom boravku, kad neće da budu tu, kad hoće da odmore, imaju dosta mesta u dnevnom boravku, imaju tu televizor na raspolaganju, Wi-Fi. A da li postoji mogućnost da gosti sami sebi nešto skuvaju, recimo jutarnju kaficu? Imamo i malu priručnu kuhinjicu, tipa da se zagreje dete, za dete mleko, dohrana ili šta već. Kafa da se skuva, naravno ako neko voli može i da skuva šta god on hoće. Frižider priručni mali, šporetić, lavabo, to je to za neke osnovne uslove. Naravno i kupatilo je potpuno opremljeno. Prostrano da kažemo, hidromasažna kada, odnosno tuš kabina, toalet i lavabo naravno za korišćenje. Verujem da se ovdje mislilo na sve potrebe savremenog komfora turista. A klimatizacija? Pa znači imamo grejanje na gas u svim apartmanima, ima kablovska televizija, ima Wi-Fi iz restorana. Klima sama u apartmanima nema, iz prostog razloga što se u principu nalazimo i u samoj šumi. A i na 380 metara nadmorske visine smo, tako da ovdje je atmosfera, odnosno prelepo je u koje god doba leti, zime, nebitno, zime imamo grejanje, ali leti, nije ni potrebna klima toliko. Ovdje imamo terasu, kad hoće
gosti da se osame i da uživaju sami, iako je to blizu restorana, ali ipak odvojeno i imate pogled na ceo naš predivni Aranđelovac. Savršen pogled, koji oduzima dah. U suštini mi smo na nekih kilometar i pod centra grada od glavne ulice, ali smo tako odvojeni da smo bukvalno u šumi. Gosti su oduševljeni samim tim što su na kilometar, kao što sam rekao, a ipak su u selu, da kažemo. I imaju tu veliko je dvorište, hektar je skoro ograđeno, da deca mogu bezbrižno da se igraju, nema saobraćaja, nema nikakvih, da kažemo, problema, da mogu da uživaju i sa malom decom. Posebno je šarmantno to što svaka smeštena jedinica ima svoje ime. Pa da, svaka je, da kažemo, dobila ime po svom mestu odakle je i donešena. Ova, na primjer, je Vrbičanka, ona je doneta iz sela Vrbica, kako se Aranđelovac ranije i zvao. I sve je ovde ukrašeno starim predmetima seoske radinosti. Ima celo selo, ceo posjed je napunjen, da kažemo, starim oruđem, tipa plugovi, ne znam, nija, jaram koji je ovde na zidu. Ćilime smo skupljali sa svih strana, tako da potrudili smo se koliko smo mogli. Da li se gosti zanimaju za ovu svojevrsnu etnogaleriju? Ima ljudi koji se začude kad vide, na primjer, sejalica koja je ovde, eto, na primjer, vidimo, šta, kako, pa objašnjava i šta, odustanu oduševljeni. I higijena je, boga mi, na zavidnom nivou. Pa imamo gospođu koja je zapošljena samo za to da kažemo da održava apartmane. Gosti koji su na višednevnom boravku kod nas, po naupitim se menja posteljina ili šta već traže, šta god da zatraže, mogu da dobiju. Redovno se čisti, sređuje kompletno. Može li se računati na neke popuste? Pa naravno, deca do 12 godina ne plaćaju ništa. U ovom slučaju baš imamo ovde krevet, kao što sam rekao, pomoćni za neko dete tih godina, da kažemo. Primate li goste sa kućnim ljubimcima? Postoji, samo što smo sa tim u manjim kapacitetima, jer ne ide baš u svaki apartman da može da se uvede kućni ljubimac, zbog ovih ostalih gostiju koji ne vole to. To je fair. A koliko košta najem ovakvog smeštaja? Prenoćište je 1.500 dinara po osobi u ovim sobama, da kažemo, koje su manje za 2 do 3 osobe. A apartmani su oni veliki koje smo malo prepokazivali, oni su 6.000 dinara, sad nebitno koliko osoba boravi u njemu, s tim što je on u principu za nekih 4 do 5 osoba. Sada se nalazimo u samom središtu kompletne ponude turističkog domaćinstva Divljakovac. Nemanja, ispričaj nam o čemu se radi. Ovde je glavna magija, da kažemo. Ovo je glavni centralni deo celog etno sela. Restoran od nekih 100-110 mesta u zatvorenom delu. Podeljen u, da kažemo, 3 sale. U ovoj kojoj se trenutno nalazimo staje 45 do 50 osoba. U ovom delu ovde nekih 20-25 i imamo tamo deo kod kamina koji staje još 40 osoba. Sve ukupno, više podseća na prostor nekakve etno izložbe. Baš ste se potrudili da dočerate atmosferu starih vremena. Da, kompletno etno selo je urađeno u etno stilu. Ovaj deo je dozidan, da kažemo, čvrstog materijala je zidan, a ono tamo su i dalje bungalovi koji su kao i apartmani urađeni. Kada padnu jaki snegovi, uz kamin je najlepše. Zimi se otvara i funkcioniše, preko leta zatvorimo, stavimo ovako, da se ne vidi. Verujem da je ovo zimi najtraženiji kutak. Da. Gosti obožavaju, bukvalno je, hoćemo tu prvo, pa ako baš ne može, onda ćemo na neko drugo mesto da sedimo. Dakle, zimi kamin, a leti vidikovac. Kompletna ponuda. Da. Kompletna priča, leti se, da kažemo, svađaju ko će napred do ograde. Prije je bila ova bašta konstantno puno, dok nismo napravili ovu novu. Kad smo napravili ovu novu terasu, onda je bilo, neće niko gore, svi hoće dole, i standardna priča. Sad, kao što je rekao vlada, planiramo da proširimo, da napravimo još jednu terasu, da malo smirimo goste. U
prostranoj i profesionalno skladnoj kuhinji. Nemanja nam priređuje jedan od specijaliteta koji se nudi u ovom prelepom ambijentu. Nemanja, šta nam to spremaš? Pa danas spremamo, kao što i Vladimir pre mene malo pre rekao, neke recepte sa starog dvora Nemanjića. Malo su modifikovani da bi to bilo primamljivo i danas u 21. veku. Nekad je to bilo po knjizi celo pile, danas je samo pileći file. Znači ništa, Ivo, da imamo pileći file sa kožicom. So, med, kajmak, brojno brašno. Piletina se izlupa, čisto malo ovlaš. Znači, piletina je domaća iz naših krajeva ovde, sa domaćih farmi, od naših stalnih dobavljača. Brojno brašno, naravno, takođe domaće. Uvaljamo samo jednu stranu. Samo jednu stranu, da bi to bila hrskava korica ostala. Tu. I drugo prčence. Zašto se dodaje med? Jesu li u pitanju neka lekovita svojstva ili je samo do ukusa? Med ide na kraju da zasladi. Da zasladi samo to. Grilovano povrće kao prilog, tikvice, šargarepa, pečurke, preko ruzmarina malo da obogatimo. Ovo nam je već pri kraju sad. Jeste. Gasimo. Serviramo, znači, prvo prilog grilovano povrće koje smo ispržili i na njega naslanjamo pileći file. I dok smo pratili kako to Nemanja veštinom svetskih majstora kuhinje priprema i aranžira specijalitet dana, nikako da dočekamo da probamo sve ovo što miriše i pretvara se u zlatastu boju predavno. I prošaramo medom. Čisto ovo. Odgovar. Prijam. Malo dekoracije, čisto. Ništa preterano. To je to. Konačno je došao i taj trenutak. Nemanja, predstavi našim gledocima jednu standardnu ponudu na meniju u zimskim danima ovde u Divljakovcu. Pa u suštini ovo smo već pričali kad smo spremali. Piletina sa medom i sa brojnim brašnom i kajmakom na kraju, znači samo malo meda preko. Grilovano povrće je prilog. Imamo tu, na primjer, naše, da kažem, najprodavanije jelo, koje reprezentuje nas. Punjeni svinjski file u kajmak sosu, punjen slaninom i kačkavaljem, grilovano i krompir su prilozi. I pored toga, naravno, neobilazni teleći sač. Teleći sač je ovde najčešće naručivani specijalitet. Da li je to nešto po čemu ste nadaleko poznati? Da, znači, mrtva trka, teleći sač, svinjski file. Ko hoće roštilj, svinjski file, ko hoće... Da kažemo, pečenje i da teleći sač. Važno je da se sve namirnice dobavljaju iz okoline, u prirodi ovog kraja. Znači, imamo čoveka koji svake godine ima u obavezi da spremi određene količine za nas sveže kupusa, kojeg mi posle ostavljamo kod nas ovde. Na naš način ostavljamo kiseli kupus, goveđe suvo meso, svinjsko suvo meso, sve domaće. Jedino je ova njeguška pršuta, nije... da kažemo, autentična naša, ali je i ona domaća dovežena do Zdvice Nebo. Ali tu je i nezaobilazno njegovo veličanstvo zimskih predjela u Šumadi. Posebni delikates, meni omiljene, pihtije. Pihtije su opet specifične kod nas ovde, jer videli ste Vladu, upoznali ste ga, on kaže da je on pravio jelovnik po sebi. Sve su porcije obilne, sve je veliko i samim tim pihtije su pune mesa, više mesa nego da kažemo tečnosti. Niko se na to ne žali, svi, hvala Bogu, pojedu sve i traže još naravno. Pa redi da sada sve ovo polako probamo. Prvo bih hteo da probaš nešto što ide uz kajmak, ok, to je nezaobilazno uz lepinju, ali prvo da probaš, da kažem, mi ovo zovemo greška. Ovo je trebalo da ispane nešto drugo, pa je probano pre nego što je završeno i ispalo je da nije greška, ali mu je ostao nadiv. A šta je greškom završilo kao specijalitet na meniju? Crni luk, kečap i ajvar. Pomešano sa tucanom paprikom. Dakle, i greškom nastaju poznati specijaliteti. Da probamo. Ako je ovo greška, onda ću ja biti veoma grešan. Prava mala bravura. Ipak za mene su pihtije uvek na prvom mestu i uvek im se veoma obradujem. Fenomenalno. Taman po mom ukusu. Boga mi ću zamoliti da mi se koja zapakuje da ponesem i mojima da probaju. Ove su retko dobre. Naravno, sve je kako smo se i nadali, vrhunskog domaćeg ukusa. Razume se, osjeća se razlika i zbog kvalitetnog domaćeg sira. Ovde ko jede, dobro zna šta je prava stvar.
Nemanja, šta bi trebalo biti kad smo u ovako lepom kraju? Na kakvu vrstu turističke ponude tvoji gosti mogu da računaju kada dođu u ovaj prelepi šumadijski grad? Pa, da kažemo, posle nekog dobrog ručka valjalo bi prošetati, kažu doktori i svi tako, da kažemo, naglašavaju da treba prošetati, a ne leći kao što mi svi radimo. Imamo preveliki, odnosno ogroman i prelep park na 22 hektara tu na neki kilometar od nas. Sa skulpturama izloženim, znači na otvorenom, kompletna jedna izložba. Prelepo je, pogotovo na proleće i leto. Može, lepo je za uživanje, kompletno je sređen i prelep je park Valja. Valjalo bi ga videti kad se dolazi u Aranđelovac. Ono što se zaista mora videti u Aranđelovcu je nadaleko poznati park Bukovičke banje. Ovo mondensko šetalište prostire se na površini od preko 22 hektara. Prve staze i zasadi urađeni su još polovinom 19. veka. Od 1966. godine park pod Bukuljom postaje ambijent najveće zbirke skulptura u slobodnom prostoru i može da se poredi sa nekoliko čuvenih svetskih parkova skulpture. Ali, ako ste ljubitelj divlje prirode, neuređenih i netaknutih šuma, staza i bogaza, onda za vas ovde postoji i nešto sasvim drugačije. Nemanja, uputi nas. Pored toga, ko je malo avanturista, imam odličnu saradnju sa ATV klubom Bukulja. To su naši dobri prijatelji i komšije. S njima bih vam preporučio vama da se malo provozate pršom. To definitivno moramo da probamo. Hvala ti na savetu. Poznatija kao kvad vozila, iako to nije pravi naziv jer radi se u stvari o ATV, što u prevodu znači vozila za sve terene. Ova je vrsta rekreativnog sporta koji ljubiteljima nepristupačne prirode omogućuje da uz manje napora prođu i priđu lepotama mnogih nedostupnih terena, u ovom konkretnom slučaju prelepe planine Bukulja. Kako bismo se uverili u atraktivnost ovog načina prilaska prirodi, porazgovarali smo malo sa članovima ATV kluba Bukulja. Recite nam, kako je nastao ovaj klub i šta je bila prava namera? Klub je nastao 2020. godine i služi za uživanje i služi za, evo ako još jednom da ponovim, prezentaciju u Šumadiji. Kako ste se udružili i okupili i otkud baš ova vrsta terenskih vozila? Ideja je bila da spojemo dve ljubavi koje sve imamo, to je bajkerska ljubav i ljubav prema prirodi. I onda su kvadovi to omogućili, tu sublimaciju da kažem. Na kraju se ispostavilo da se širimo i ekspanziju pravimo zato što momci nabavljaju sve više ovih sprava, tako da imamo problem i da naše članove kontrolišemo na način da se šuma ne uništava, da se priroda ne devastira na bilo koji način. Naravno, ima i takvi ljudi i u ovom gradu i u Srbiji i u svetu koji to rade na pogrešan način, kao što može i auto ili motocikl da se vozi na pogrešan način. Je li interesovanje turista veliko za vašu ponudu vožnje po prirodi? Pa imamo problem, nemamo mi, nego svi zajedno u turizmu imaju problem sa koronom, definitivno, tako da nemamo relevantne pokazatelje šta bi se tu dešavalo. Upiti su nenormalni u smislu, zovu ljudi i pitaju, jer smo se koncipirali na potpuno drugačiji način od bilo koga. Ne želimo nikome da rentamo kvad ili bilo šta da učinimo sa kvadom, da ga neko nepoznat ili, ako dobro govorim, što kažu, ne nauče vozi, nego nam je želja da sednete, recimo vi koji ste nam sad u gostima i da vas provozamo po Bukulji, Zabukulji, Šumadiji i da vam pokažemo lepote naše zemlje. Znači, dobar deo ovoga niko nije video što mi vidimo sad, jer jednostavno je nedostupno na noge, da kažem, narodski. Potpuno se slažem sa vama i jedva čekam da probam ovu atraktivnu vožnju. Ali dajte nam malo informacije o tome kako vas turisti mogu naći i koliko košta ovo zadovoljstvo. Pa ovako, znači imamo našu Facebook, Instagram stranicu, to je ATV klub Bukulja, na kome se možete informisati za sve što vas interesuje, o nekim vožnjama, turama, dnevnim, višednevnim. Znači to može da bude vožnja od sat vremena, može da bude celodnevna vožnja, može da bude vožnja sa prenoćištem, doručkom, sve zavisi ko šta hoće. Pošto su ova vozila veoma specifična, pretpostavljam da imaju namenu i za neke praktičnije stvari, a ne samo za zabavu. Klub ima još jedan aspekt postojanja, to je da se nađemo pri ruci svakome koje na neki način ne volji, što znači da smo zimus, recimo, za zavejana sela i napuštene domove odneli hleba i potrepštine, leko i sve ono što potrebuju samačka domaćinstva. Sarađujemo sa lokalnim lovačkim društvom po principu kad ima hranilica dosta za divljač u Bukulji, da se odnese šta treba i kad treba.
pokušavamo da napravimo i nalazimo način da se organizujemo, da sarađujemo sa dobrovoljnim vatrogasnim društvom koje takođe ima problema na terenima gde je nedostupno sve za ovakve sprave. I još jednu akciju pravimo, to je sad mart-april, veliku akciju u saradnji sa svima od planinara i svih ostalih turističkih organizacija, to je čišćenje Bukulje, jer nažalost kao i ostale planine i priroda u Srbiji, mnogo plastike je osvojilo ovu planinu. To bi bilo to za sad. Znači čekamo da korona prođe i onda ćemo se javiti da vam budete vi gosti ponovo. Hoćemo obavezno. Hvala vam puno. Vlado, kako si se odlučio da pokreneš ovaj posao? Pa pre 10 godina ja sam završio neku svoju turneju koja je bila u tom trenutku u jednom prelepom hotelu Premier Jako u Vrdniku. Ovim putem pozdravljam ljude iz hotela i gazdu Cicmila, da ga pomenem. Došao nazad u Aranđovac i rešili smo da krenemo nešto da radimo, a da bude autentično. Ovde je postojalo već ovo etno selo koje smo mi preuzeli. To je znači neka 2012. godina i krenuli da pokušamo da uradimo nešto za dobrobit prvo nas, a onda i ove naše sredine i našeg grada. Kako to danas izgleda? Koliko je izazovno baviti se seoskim turizmom? Danas, pogotovo ove zadnje dve godine, malo iskomplikovala ova sva situacija sa koronom, ali je generalno, oseti se malo na posao, ali mi ovde u Aranđelcu imamo sreću što smo relativno blizu Beograda. Znači, do Aranđelca stigne čovjek za sat vremena kolima iz Beograda, lako, lagano dođe, uputi se na neki ručak, na neki kraći izlet i da se lepo provede. I nama je u principu ciljna grupa su ti gosti koji dolaze vikendom, izlaze, beže iz Beograda i velikih gradova. Beograd, Novi Sad, Kragujevac, ne znam, Kraljevo, Čačak, Užice, Gornji Milanovac, sa svih strana dolaze, tako da je vikendom, što se kaže, ono, ludnica. Nemanja, vidim da je ovo porodični posao. Zašto si odlučio da kreneš očevim stopama? Pa, pošto smo, da kažemo, iste struke, ja sam gledajući njega, postoji ja kuvar, počeli smo i to kad je on došao na ideju za ovaj restoran ovde. Uključio sam se i ja i evo nas 10 godina posle, zadovoljni da kažem. A šta su planovi za budućnost? Pa planiram da nastavimo kako smo i počeli, zajedno koji od početka. Tu smo, borimo se, za sad ide dobro. Šta biste izdvojili kao prednost ove vrste ugostiteljstva? Generalno kuvarskog posla je pozitivna strana što u svakom trenutku možeš da nešto, što se kaže, eksperimentišeš, da radiš nešto iz svoje glave, da spremaš nešto čim bi uspeo da impresioniraš goste. Koliko vam pomaže lokalna zajednica i možete li se osloniti na nju? Turistička organizacija Ranjica radi dobro svoj posao, promoviše nas na svakom koraku, na svakom sajmu. Tako i da mi s njima dobro sarađujemo, rade često taj propagandni materijal u kojem smo zastupljeni i mi, i ostali objekti, i celokupna ponuda Aranđelca. Malo sada škripimo s tim hotelima, ali ja mislim da će u dogledno vreme i to biti rešeno. Može li se reći da zadovoljstvo prati posao u seoskom turizmu? Sigurno, sigurno. Ovo je, u stvari, za ono ko voli taj posao je i posao i zadovoljstvo i uživanje. I mislim da ko se opredeli za ovo i radi to iz srca, iz duše, da mu je to sve potaman. Nema greške. Šta reći posle ovako ispunjenog jednodnevnog iskustva u najlepšim predelima, uz predivnu domaću kuhinju, čije ukuse kao 10 krase obilazi prelepe planine Bukulje, kao i parka, koji i nije park, već čitav spektakl kulture. I sve ovo nadomak najveće milijanske metropole na Balkanu. Neverovatno. Dragi naši domaćini, neizmerno smo vam zahvalni na gostoprimstvu u vašem divnom, pitomom Divljakovcu. Svima ćemo toplo preporučiti da vas posete i uživaju u vrhunskoj domaćoj kuhinji i pravom starom seoskom ambijentu. Hvala vam. Drago nam je što ste bili naši gosti, što smo mogli da prezentujemo naš objekat i naš grad. Mislim da ste i vi bili zadovoljni, a mislim da će i gosti i gledalci biti zadovoljni isto tako. Hvala vam puno. I od mene veliki pozdrav za sve vas i kad budete u prilici dođite, svratite da uspuvek. Doći ćemo sigurno.
Hvala. A do skorog viđenja uživaćemo u snažnim utiscima. Svako dobro.